osporavaju našu ligu i svi osporavaju titul ili ne znam kakve stvari, mi barem u Evropi delujemo kako treba da delujemo. Igramo ligu šampiona. Ljudi, igramo ligu šampiona, igramo ligu Evrope. A nisam video da naši klubovi koji su stalno nezadovoljni i znate na koga mislim, da nešto barem urade u Evropi. Jer ne znam šta im tamo smeta da pomognu srpskom fudbalu. Tako potrudite se i pomozite srpskom fudbalu na taj način, a ne na ovaj način gde od početka se vidi da je nešto instruisano i vidite na koji način ide.